vaš prva kralj ima 12. Aj se molimo. Bože, volimo tebe, smiri naše srca. Ti nas usjetim gde se nalazimo, Bože, ko šta prolazimo, Bože, kroz ono, baš gde su sad naše bore, Bože, su naše pitanja. Bože, tamo smo iskušani, Bože, i molimo ti nas susretni, Bože, ti nam govori sveže. I hvala ti što uvek, Bože, tu radiš, govoriš nam i samo ti si onaj koji se brineš za našu dušu, Bože, hvala ti na tome se. Hvala ti tvoje ime. Amen. Znači, ako sad ste prošli nedelju, smo završili 11. glavu, i što ste nismo završili Solomonov život, videli smo, znači, Solomonov kraj. Videli smo kako pred kraj Solomonovog života, pored toga što je završio jako loše, totalno je njegovo srce pripalo ženama koje su uzeli njegovo srce, predali su lažnim bogovima i počeli da pravi te idole, i Bog se razljutio na njega i nažalost to je kraj najmudrijeg čovjeka na svetu. I videli smo, znači posle toga kako zbog toga, pošto je Bog je postao protivnik, Bog je počeo da diže neke protivnike u Solomonovom životu. Znači pred kraj svog života Izraelovo carstvo nije bilo znači u miru kao što je bilo pre, da nisu imali svoje protivnike, nego bukvalno su videli jedan čovjek koji je došao od dole, jedan čovjek koji je nešto da se osveti. Drugi od gore koji je dolazio, znači napadao je Izrael, ne znam tačno koju formu su napadali, šta su radili, ovaj gornji koji je napadao je mrzeo Izrael, mrzeo je Solomona i sve, znači zbog Davida i uglavnom su znači napadali i videli smo ne samo to, nego se digao čovjek koji je došao iz Izraela, znači čovjek koji je Izraelac, koji je brat Izraelac i Jeroboam, čovjek koji će da bude jedan od kraljeva. Još sad, ne znam, videli smo da je Bog rekao njemu da bit ćeš kralj, znači ti će biti osoba koja će da uzme 10 delova od Izraela, kako je taj prorok došao i pocepao svoje haljine i dao mu 10 delova svoje haljine, simbolički to je bilo ti će biti kralj nad 10 plemena u Izraelu. I on mogu da mislim, gleda i radim, mišli, je, zanimljivo proročanstvo. I otišao je, kako se vratio u Izrael, u Jerusalem, Solomon je hteo da ga ubije, tako da je morao da beži, pobjegao u Egipat, i tamo je, znači, Jeroboam u Egiptu, čovjek kome Bog rekao će biti kralj kroz proroka, još se nije obistinilo, i, uglavnom, Solomon je umro, videli smo prošle nedelje, i njegov sin, Roboam, je postao zvanični kralj Izraela. Znači, Izraelsko carstvo, sva 12 plemena, imaju kralja zvaničnog, Solomonovog sina, Roboama. Što je neko, kako bi trebalo da bude. Jel'a? David, njegov sin, Solomon je preuzeo carstvo. Solomonov sin, Roboam, je preuzeo carstvo. E sada, zbog Solomonovog grega ćemo da vidimo od 12. glave, ovo je veoma važna glava u istoriji Izraela zbog toga što se Izrael lomi na dve strane. Na dve strane i nekih 400 godina će ostati tako. U ovom stanju će biti jedna strana odnešena u Asiriju, druga strana će biti odnešena u Babilon i glavno tek posle 400 godina će da se vrate nazad i znači ponovo će da žive u svojoj zemlji. Ali zanimljivo, 12. glava je glava gde, znači, istorije nacije menja potpuno tok. I to ćemo vidjeti, znači, danas. Uglavnom, znači, šta Solomon radi? Mislim, šta mogu da radi? Imao je, znači, neprijatelja iznutra, sa strane, znači, te da ubije ovog čoveka, Jeroboam, ali, kada misliš, Bog je rekao Jeroboam, bit ćeš kralj. Danas ćemo da vidimo da će postati kralj 10 plemena uskoro, za par minuta. Ali ja samo razmišljam, znači kao kontekst prošlog časa i ako ulazim u 12. glavu, šta da radiš kada Bog počne da bude tvoj neprijatelj? Mislim, razumiješ, šta da radiš? Ovo je istorija u 12. glavi koju ćemo da vidimo je dosta nekako iskrivljena. Zašto Bog je dopustio da u Izraelu da se desa ove stvari, da se raspade na dva dela. Bog je dopustio neprijatelje da ulaze
u Izrael. Bog je dopustio da imaju dva kralja. Da imaju Roboama, znači sina Solomona, i da imaju Jeroboama, kome je čak prošle nedelje Bog rekao, hodaš sa mnom, ako bude sve u redu, hodaš mojim putem, držiš se mojih reči, ti ćeš biti blagoslovljen čovjek, znači ja ću ti izgraditi tvoj dom. Obećanje koje je Bog dao Davidu. Pazi, Jeroboam uopšte nije iz Davidove porodice, nego tamo nešto levo, mogu da kažem, jel da, iz Efraimovog plemena. Onako, šta sada? Bog je dopustio ove stvari. Šta kada Bog postane neprijatelj u nečijem životu? Ja razmišljam samo o, znaš, ljudima koji ne hodaju sa Bogom, nisu hrišćani, jel da? I toliko već dugo ne hodaju sa Bogom, da im je već postalo u životu normalno da se bore. I već ne znaju protiv koga je njihova borba. Znaš, kao bolesti, neke okolnosti, ljudi koji su oko njih u životu, koji im dolaze i koji su im neprijatelji. I misle da njihova borba je protiv tih ljudi. Ali postoji šansa, znaš, ne znam, znači ne kažem kod svih ljudi, znaš, na planeti Zemlji, ne znam. Ali pretpostavljam da ima dosta veliki broj koji se bore protiv Boga, ali nisu svesni. Zašto neće da žive za Boga, hoće da žive protiv njega, to su odabrali, Bog je postao protivnik u njihovom životu i dopušta okolnosti koje ih lome. I mogu da zamislim koliko ima ljudi koji su u tom stanju. Solomon je tako završio svoj put, da je Bog digao protivnike. Ako se bore protiv njih, znači ako uzme i bori se, hteo je da ubije Robova, videli smo, ako se bori protiv Jeroboama, bori se protiv ovih ljudi koji ga napadaju, realno šta se dešava u ovom iskrivljenom njegovom svetu sada? On se bori protiv svojih protivnika. Ali ne, on se bori protiv Boga. Zašto je Bog dopustio te protivnike u njegovom životu. Razumeš? Iskrivljenost cijele te situacije kad čovjek ode od Božeg puta. Znam se ljudi koji danas hodaju, naš, ne hodaju s Bogom i naš misle da se bore protiv ljudi, u stvari bori protiv Boga. I šta, ko pobeđuje u toj borbi, znaš, čovjek i Bog? Znaš da čovjek ne pobeđuje, da? Mislim, imaš dve stvari koje čovjek može da se bori, izgubit će svakako, znači džabe borba, ili druga stvar je da uzme i da postane prijatelj Boži, da promeni, znaš, svoj život, tako da Bog više ne bude njegov protivnik, što Bog neće da bude naš protivnik, nego će da bude naš prijatelj, ne? On hoće da bude, znaš, da mi budemo s tim, da on bude s nama. Ali ako ne, a, Bog je opasan protivnik. Kao što kažu Jevrejima, Bog je vatra koja proždire. Ja se ne bih usudio, znaš, doživio sam već par puta da sam išao protiv i ne bih usudio više nikad ide na tu stranu. Da, Bog, da se to nikad ne desi u ovom životu, ni u tvojom životu. Nego da budeš prijatelj Bože, da hodeš s njim i da on bude tvoj prijatelj. U ravnosti, dosta iskrivljena situacija, ali ovo sam rekao da razumeš malo cijelu komplikovanu situaciju Izraela od sada pa sledećih 400 godina. Znači, ako se bore, bore se protiv Boga. Umesto da se smire pred Boga, se pokaju i Bog će da uzme i da odnese te neprijatelje njihovog života i biće sve u redu. Tako da, kralj Solomon je završio svoje. Videli smo, njegov sin je preuzeo presto i kaže 12. glava, prvi stih. Tada otide Roboam u Sihem, znači Roboam to je njegov sin, Solomonov sin koji je preuzeo carstvo, jer se onda skupi sav Izrael da ga zacare. Znači tamo se skupio ceo Izrael, ovdje kada kaže Izrael misli se na ceo Izrael. Zajedno sa Judom, zajedno sa Benjaminom, zajedno sa 12 plemena, svi su se skupili ovde, evo zvanični kralj Izraela je Roboam. Solomon je umro, njegov sin uzima carstvo, došli su Sihem, to je jedno mesto koje je burno, znači, istorije i događaje iz prošlosti, uglavnom, gde god je otišao, znaš, otišao je da stavi sebe na presto, pred drugima, zvanično da se zapeče da je Roboam kralj. Kaže drugi stih, a Jeroboam, Jeroboam je čovek, moram da ponavljam odbog toga što Roboam je Roboam, znaš, ono, Ivica je Marica, znaš, pomešaš u glavi, razumeš imena, tako da moram da, znaš, ako kažem ko je, ko da znaš. Jer Roboam je čovek, koga smo videli prošle nedelje,
kome Bog rekao kroz Ahiju proroka da će on biti kralj. Jel'a? Sa problemom u tome što on nije kralj Desplemena, nego je Roboam kralj, Solomonov sin. I sad, s druge strane, posmatramo Jeroboama, a Jeroboam sin Nabatov, koji još beše u Egiptu, pobegavši onamo od cara Solomona, kad ču, on još ostao u Egiptu. Znači, kad je čuo da je Jeroboam na car na prestolu, pošto Solomon htio da ga ubije, mora da pobegne, čuva svoju glavu, čuo je, Roboam je postao kralj Izraela. Šta sada? Ništa, ostao u Egiptu. Čuva svoju glavu i dalje. Ali, statistika kaže, ali, poslaše i dozvaše ga, tako je Roboam i sav zbor Izraela dođoše i rekoše Roboamu govoreći. Znači, taj je Roboam, kome je Bog rekao kroz proroka će biti kralj, je došao iz Egipta, seo na kamelu, šta znam, došao je u Jerusalem i sa jednim delom Izraelaca je otišao kod Roboama. Znači, vidimo da imaće jedan govor. Ovo je politički govor, znaš, nešto nam se ne sviđa tu kod tebe, hoćemo nešto novo, i Jeroboam je tamo. Znači, tamo među tim ljudima koji se razgovaraju sa kraljem Izraela, koji je sveži, mali, mladi kralj. Kaže ovako, 4. stih. Tvoj otac metnuo na nas težak jaram. Znači, Solomon nas je opteretio teško. Nego ti sada olakša ljutu službu oca svojega i teški jaram koji je metnuo na nas, pa ćemo ti služiti. Ovo govori Izraelci. Znači, ovo govori Izraelci Roboamu, sinu Solomonovu. Tamo je Jeroboam. E, bre, gledaj, dosta bilo tih imena. Kažu, ej, Solomon nam je uništio život. Znači, otežao nam je život, sad ti kao njegov sin, olakšaj nam da bude dobro, da bude lepo, znaš, daj nam, ne znam šta, ali ako olakšaš, bit ćemo tvoj sluga. I sad, meni je zanimljivo da ova izjava koju oni izjavljuju, nekako nije, znaš, nije realna. Posto ovo što koje sam proučavali smo da Solomon nije nijednog Izraelica opteretio, nijedan Izraelac nije bio onaj koji je radio fizičke poslove, nego su oni nadgledali fizičke poslove dok su drugi narodi radili za njih. Tako da, ovo s čime oni dolaze nije potpuno ono kako jeste realno bilo u Izraelu. U Izraelu je bilo super. Svako ima svoje, znaš, svako je uživao od Izraelaca. Ali ovi drugi narodi su služili njima. Čak su na taj način placili takse, jel da, Izraelu pod Solomonom. Tako da ova izjava koju Jeroboam donosi Roboamu i Izraelici nije 100% to tačno. Ono što mi je zanimljivo, ovo je isto kao dan danas kad gledaš političke, znači gledaš neke zbivanja, jedna grupa koja vlada je napadnuta sa drugom grupom koja će da nađe nešto da im se ne sviđa i na taj način da manipuliše masu da bi ih smenili. To je priča istorije naša. To je priča kroz vekove uglavnom. I mi smo osetili malo toga, znaš, i nije da je netačno. Ali u ovom slučaju, ja mislim da ne bi niko nas mogli se buniti protiv onoga što je Solomon uradio, pošto je bilo dobro. Jeste da je pao, jeste da je, znaš, ono, da on zezne svoj život, što tiče Izraela, Izraelaca, znaš, nisu bili opterećeni. Ali, imaš uvek ljudi kojima ništa nije dobro. Da je jako dobro, to nije dobro. Da nije dobro, onda nije dobro. Znaš, to je tako. Tako da, nikad nije teško napraviti revoluciju. Znaš, uvijek vidi ljudi kojima se nešto ne sviđa. Ja sam prvi. Znaš. Tako da, uglavnom, dolazi, znaš, kaže, nije dobro, ali ako nam olakšaš to, evo mi ću mi tvoje sluge. Okej, što da olakšam, mislim, ono. Nije bilo dobro za vreme Solomona. Kako može biti bolje od toga, razumeš? Ne znam. Mislim, komplikovano. Tako da razumeš da ovo je politička slepa ulica u kojoj je Roboam gurnut. Šta sad radi? E sad da kažu ovako. 5. stih. On im reče, idite, pa posle 3 dana dođite opet ka meni i narod ode. Znaš, dajte mi 3 dana da razmislim šta da vam odgovorim. Znaš, mogu da mislim oštrice, mačeve i šta, kako da vam dam odgovor, izađe mi slepe ulice. To je politika.
Ovaj dao ovome, znaš, komplikovano pitanje i zahtev, i sad ovaj mora da odgovori na to. Znaš, tu vidimo, znači, te stvari koje možda na TV-u ne vidiš, kriješ političare koji govore i naš svetske sile i naš šta, kraljevi i tako dalje. Kažu ovako, tada car Roboam učini već ili učini, znači, skup sa starcima koji stajahu pred Solomonom, oca njegovim dok beše živ, i reče, kako savjetujete da odgovorim narodu? Jer skupio je mudre ljude, stare ljude, koji su savjetovali Solomona. Pita njih savjet. Ajde recite mi odgovor, šta sad da kažem ovim ljudima koji su došli? Dajte im nešto mudro. Starci. Znači da su Solomona savjetovali, stariji su od ovog balavca, ne znam koliko ima, 20 godina. No, nisam, možda neko, ali sam 20 godina, pa sam dovrede. Znači kao, balavac, znači kao, ja sam mater. Onako, uglavnom, kralj. I šta sad radi, pita mudre ljude, stari ljudi koji su Solomona savjetovali. I kaže oni, onim odgovoriše, govori 7. stih, ako danas ugodiš narodu i poslušaš ih i odgovoriš im lepim rečima, oni će ti biti sluge uvek. Znači, ovo je savjet njihov, ako im lepo odgovoriš. Ovo je mudar savjet. Zato što realno, šta drugo možeš da im kažeš? Ako im lepo kažeš, ok, upravo ste momci, bit će sve u redu. Znaš, i zagrliš ih i daš im lizaricu svakome, znaš, bit će dobro, daj im miran odgovor. Znaš, drugačije ne, možda im, šta možeš da im daš drugo? Da im kažeš da će biti bolje od onoga što je bilo kod Solomona, kad neće. Niti Solomon, razumeš? Ti si njegov sin. I vidjet ćemo sin koji je stvarno budala. Uglavnom, šta? Reci im nežno, govori im lepe reči i bit će tvoje sluge. Zanimljiv savjet. Mudar savjet, i ovo je dobar. Ovako bi trebalo da, znaš, da je uradio. Ali, osmi stih, on ostavi savjet što ga savjetovaše starci. I učini veće sa mladićima koji drastoše s njim i koji stajahu pred njim. Znači, ponovo odbacuje, zanimljivo je da je odbacio njihov savjet dok nije ni čuo šta će da ga savjetuje neko drugi. Automatski odbacio ovaj savjet mudrih ljudi. Rekao je, ne, ovo neću. Meni ovo izgleda kao da ovaj čovjek već ima nešto u glavi šta hoće da uradi, samo traži odgovarajuću osobu koja će mu reći to da radi što se njemu sviđa. Znaš, obično kao i mi, ili kao dete. Ne, dete, ali vidim nekada, znaš, ko nekada, mislim, molim čokoladu. Ne možeš. Ode kod mame. Tata je rekao da ne mogu. Mama, molim čokoladu. Ne možeš. Ode kod bake. Molim čokoladu. Možeš. Mogu da jem čokoladu. Ne, kao, to mi bilo u srcu, sam me čekao da čuje dobar odgovor. Tako mi ne čini da ovaj Roboam već ima svoje, znaš, način šta hoće da, ako hoće da, a neće da bude, znaš, idem, hoće da ih razbijem. Uglavnom, odbacuje savjet, pozove mlade, znaš, svoje poznanike s kojima je odrastao, i šta da radi? I kaže, reče im, šta vi savjetujete, to je 9. stih, da odgovorim narodu, koji mi rekoše govoreći, olakša jaram koji je metnuo naš, nas, otac tvoj. Šta da kažem? Tada mu odgovoriš na lici koji odrastoše s njim i rekoše, ovako kaži narodu što ti reče. Tvoj otac metnuo nas težak jaram, nego nam ti olakše. Ovako im reci, moj je mali prst deblji od bedara oca mojega. Bedra, to je, znači, ono, struk. Znači, izmeriš struk, to je, ne znam, oko centimetara, izmeriš mali prst. Šta priča ovaj mladi, razumije? Moj mali prst je deblji nego što je moj otac bio debel. Otac je moj metnuo, 11. stih, na vas težak jaram, ja ću još dometnuti na vaš jaram. Otac vas je moj šibao bičajima, ja ću vas šibati podljikavim bičajima. Ovo je savjet mladića. Znači, moj otac vas, ja ću vas opteretim još više. Biće još gore. Sad ću dignem takse, ima da radite, ima da vam bude još gore. Znači, hoćete da bude lakše, neće biti lakše, bit će još gore. Ovo je savjet mladih. I 12. stih, treći dan,
dođe Jeroboam i sav narod ka Roboamu. Znači, dolazi jedna strana, naš susjeće se s drugom stranom, kako im beše kada car rekao, dođe nam opet k nama posle tri dana. I car odgovori oštro narodu, ostavivši savjet što ga savjetovaše starci. I reče im, kako ga savjetovaše mladići, govoreći, moj otac metne na vas težak jaram, ja ću još dometnuti na jaram vaš. Otac vas je moj šibao bičajima, ja ću vas šibati butljikavim bičajima. I car ogluši se narod. Ovo ogluši znači da nisu mogli da prime to što rekao, nisu mogli da slušaju. Bilo je kao, dosta je bilo. Znači, dosta je bilo zezanja, nećemo poslušamo šta ovaj govore nama. Znači, ogluši se naroda, jer gospodin beše tako uredio, da je potvrdio reč svoju što je rekao preko Ahije, Silonjanina, Jeroboamu, sinu Nabatovu. Znači, Bog je, kroz sve ovo, jel da Bog je otvrduglavio ovog dečka, da posluša pogrešan savjet i da odgovori pogrešan, da pogrešan odgovor Jeroboamu i tim ljudima koji su sa njim, bit će vam još gore. Ozbiljno, onda ne trebaš, ne idemo ti slušamo više. I gotovo je. Mali savjet, par reči, bukvalno, znači ovo su dve rečenice. Naš nastav srpski jezik bi rekla jedna prosta pročitana rečenica. Kao, moj otac je šibao biče, šibao tima, vi ste ono, to je jedna rečenica. Zbog ove rečenice, sledi 400 godina će Izrael da ispašta. Znači da je poslušao savjet mudrih ljudi starijih, bilo bi dobro, pošto je poslušao savjet mladih, bit će loše sledećih 400 godina. Mislim, ono, ne znam, meni je ovo nešto previše da shvatim. Zbog nečega što je rekao pogrešno. Dobro, Bog je umešan u svemu ovome zbog toga što je Bog krenuo lice protiv njih. Bog donosi pometnju zato što je Solomon zeznu stvari. U realnosti zbog Solomona se ovo dešava. Zbog greha jednog čoveka sledi 400 godina nacija ispašta. Mislim, veliko. Ali, i plus to, i zbog pogrešnog odluke ovog Roboama, Izrael isto ispašta. Jeste, Bog je umešan u to. Ono što hoću sad, znači, samo jedan minut da razmišljam, kako je dobro imati savjetnike koji su mudri, kako je loše imati savjetnike koji su užasni. Znaš, ti ako si mlađi hrišćani, imaš ljude koji su stari hrišćani u tebi. Stari hrišćani od tebe, u tebi. Znaš, ljudi koji su prošli kroz više stvari nego ti. Ja mislim da je dobro i mislim da je blagoslov za tebe da razgovaraš sa njima, da ih pitaš na šta oni misle nekim stvarima. Možeš da prihvatiš, ali nemoj odmah da odbaciš savjet pre nego što si čuo njihov savjet. Mislim, znam da kad sam bio mlad hrišćanin, kako se razmišljao, kao, šta oni znaju, ja znam, ja sam na svetu. I zbog toga sam ja morao da na svojoj koži učim stvari. Znaš, i često sam se opekao i mučio i bilo je svega i svačega. Da sam prihvatio savjet. Da sam sam uzeo, da sam se ponizio, da sam poslušao šta je stari hrišćanin rekao, uštedio bi sebi mnogo vremena, mnogo kilometara, znaš, mnogo energije bi uštedio i mnogo bi brže rastao Isusu. Razumeš? Stari hrišćanin je prošao već kroz stvari kroz koje ti možda nisi. Stari hrišćanin vidi već stvari iz perspektive s koje ti ne možeš da vidiš pošto nisi tamo. Razumeš? Možeš ti da se trudiš, ali ne možeš pošto on je prošao kroz to, zna Božju vernost i može ti da dobro. Ne kaže na svaki stari hrišćanin ti da dobar savjet, znaš. Nek ti Biblija bude naš najvažniji savjet, ali blagoslov je da imamo zajedništvo, blagoslov je da mladi hrišćanin u Isusu ima starijeg hrišćanina u Isusu da ga pita. Naprimjer, jedan od dobrih stvari je tiče braka. Ne samo braka, ali ima ljudi koji su dugo u braku i ti koji ćeš biti u braku ili si mladi bračni par ili šta, znaš, savjetuj se s ljudima koji su već u braku. Znači, ti kažu neke stvari kroz koje su oni prošli, kroz borbe kroz koje su prošli. Kako je s te druge strane, što ti sad misliš da ljubičasta sfera, znači, kako je tamo s te druge strane?
ne samo iz braka, znaš, ovaj dobar primer, pošto je praktična stvar, koliko ćeš, ja sećam kad sam, znaš, ja sam blagoslovljen što stvarno imam u životu pa ljudi koji su od mene stari u Isusu, znaš, onako ljudi, znaš, ovo, znaš, pastore tamo u Americi, čujemo se ponekad i, znako, tu su meni, ja uživam da razgovaram s tom osobom, pošto onako, tamo je mudrost, znaš, onako slušam i kao, šta god kaže, ono kao, kao pričam, nazove me telefon i ono kao, biblijski časnik mi drži, da znaš, kao, moj guru, ne moj guru, normalno, ali onako se osim kao, je, moj, hoću da primimo te osobe. Znaš, i blagoslovljen da ima pa ljudi koje, vidim da su stari od mene u Isusu, mi su stari od svih nas, realno, u Isusu i ti savjeti koje čujem su mi, znaš, onako zlato u mojom životu. Uzmem i, znaš, uzmem i onako razmišljam o tome i stvarno mi je pomoć. Skrati mi put. Hoću da rastem što brže, hoću da poznajem Boga što više. I kako mi to skrati put, razumiješ? Ne moram da idem u krug i da se pravim pametan da izmišljam toplu vodu, što mi kažem, jel da? Kada izmišljaš točak, već izmišljen. Znaš, pitaj nekog starijeg, razumiješ, kroz šta prolazi, pitaj savete. Zato imamo zajedništvo. Ne, imamo zajedništvo da bi, ne znam šta, da bi pričali, razumiješ, da bi mogli da podelimo srce jedan drugog, nešto. Ko je to blagoslov, razumiješ? Tako da, Robom je odbio, Bog je umešan u tome, ali da nije, realno da je prihvatio stavak starih, bilo bi dobro. Znaš, mladi hrišćani, uzmite, znaš, razgovarajte s tim koji su stari, koji su prošli već kroz doline i visine i kroz borbe i imaju ožiljke, imaju mačeve, zabodene u leđima i strele od borbi i ozdečene su im uši, da znam još i ne znam šta, pitaj ih. Znaš, nisi jedini i nisi najpametniji. Znaš, to što ti prolaziš, neko je prošao. Tako da idi razgovare, znaš. Tako da, odbio je savjet starih, prihvatio je savjet mlađih. I uglavnom, počinje haos. Znaš, ovi nisu mogli da prihvate to što je rekao, jer Robom sa ove strane, Robom sa one strane. Kaže 16. stih, a kad vide sav Izrael, gde se car ogluši. Znači, ne možeš, odgovori narod caru govoreći, kakav deo mi imamo sa Davidom. Znači, Izrael kaže, 10 plemena, šta mi imamo sa Davidom? David je Juda. David je u plemenu Jude, mi smo 10 plemena s druge strane, šta mi imamo s njim zajedničko? I u prošlosti smo već bili, razumiješ, u svađi, kak mi imamo veze sa Davidom? Zašto nas treba da njaka Roboam, sin Solomonov, sin Davidov? Mi smo druga stvar, razumiješ, mi hoćemo se ocepimo, aj zdravo. Znaš, imamo drugačiji akcenat, drugačija nam je hrana, drugačije razmišljamo, ovi su životinje, mi smo civilizovani, idemo se odvojimo, znaš, gotovo je. Šta imamo mi sa sinom Davidom? U šatore svoje Izraele, a ti Davide sada gledaj svoju kuću, tako otide Izrael u šatore svoje. Znači, Izrael je otišao, bukvalno, znači, odvajamo se. Izgledalo je kao da nije ozbiljna stvar, vidjet ćemo, ali uskoro će Robom da shvatite, ovo je stvarno ozbiljna stvar. A zanimljiva je izjava ovdje što kažu, sada gledaj svoju kuću, Davide. Jako zanimljiva je izjava. Ovo je izjava Izraela, znači 10 plemena koje ne pripadaju Judi. Njihova izjava je, Davide, sada gledaj svoju kuću. I David kao, gde je kuća? David je umro. David je odavno već, razumiješ, ne zanima ga kuća na zemlji, odavno, razumiješ, i neće da gleda dole, sigurno, ne gleda Božju slavu, u raju je. Zašto kaže ovako nešto? Ovo je, po meni, neki način, govore protiv onoga što je Bog rekao Davidu. David je rekao, Bog je rekao Davidu, ako hodaš sa mnom, jel da, ja ću izgraditi tvoju kuću. I uvijek će biti neko koji će da bude na tvom prestolu. I uglavnom, proročki je govorio o večnosti. Bog je govorio proročki Davidu da će doći iz njegove porodice kralj, nad kraljevima. I sada ovde, oni govore protiv toga. Davide, evo šta je ostalo tvoje kuće. Mi idemo na svoju stranu, ostalo jedno pleme, bedno tvoje pleme, Davide,
se gledaj svoju kuću. Evo, to je ostalo od Božjeg obećanja. Aj zdravo, mi idemo u šator. Ja kralj nešao, malo prebrzo naš reaguju. Mi često prebrzo ako reagujemo, pošto mislim, naš, kao i oni ljudi. Zanimljivo je da ako pogledaš istoriju kasnije, Izraelci, znači 10 plemena, nisu imali ni jednog kralja koji je vladao, koji je bio dobar. Svi su bili zli, svi su bili protiv Boga. Dok Judino pleme, znači Judino i Benjamino pleme, su imali loše kraljeve, imali su dobre kraljeve. Izraelci su nakon 200 godina prilike bili odnešeni u ropstvo u Asiriju. Dok Judino pleme još 100 godina funkcionisalo. I sve zajedno 300 godina je funkcionisalo. Znači, dok su već 100 godina bili u Asiriji, Judino pleme još funkcionisalo normalno na svom rodnom mestu. I ne samo to, nego nakon svega toga, nakon naš i Babilona i Asirije i svog tog džumbusa, su se vratili nazad, nakon toga, nulte godine, došao Isus, koji je sin Davida, jel'a, koji će vlada večno. I Bog je uradio i obistinilo se Božje obećanje što je Bog rekao Davidu. Po milosti jeste, ali se obistinilo. Sin Davida, Isus. Često su rekli, sine Davida, znaš, pomiluj me, izleči me. No, dobro, hoću. Uglavnom, Isus, ispunjenje Božjeg obećanja je realno i desilo se. Znaš, ono što je Bog obećao, napravio kuću Davidu. Zanimljivo, ovi smevaju, znaš, Božje obećanje. Evo, gledaj. Ja mišljam koliko često mi dođemo u tu tačku da, znaš, posmatraš, gledaš okolnosti u životu i misliš, pa nemoj se, Božje obećanje u mom životu, da on izgradi moj život, što je rekao u Bibliji, znaš, to je nemoj se. Možda u životu drugog hrišćanina to možda funkcioniše, u životu mog života, u mom životu to nemoj se desi. A Božje obećanja su Božje obećanja. To treba da znaš, da to stoji. Isto kao što obećanje se desilo, sad možda izgleda da se ne, znaš, ovi smeju, evo, gde je sad to, ha, ajde sad reci, daj, Bog će te, daj, da odom, ha, aj zdravo, mi idemo. Bog je uradio. Tako isto će da uradi u tvojom životu. Izgradit će tvoj život, znaš, i gradi ga, pravi od tvog života nešto lepo, i završit će delo u tvojom životu do dana Isusa Hrista. To što Biblija kaže, to nisam ja rekao, to je Božje obećanje u tvojom životu. I njegove obećanje stoji. Možda sad vidiš da ne, ovo je ruševina, 10 dela mog života su se raspala, ostalo je Judino pleme, jo, šta će biti, naš Babilon, kroz šta je Izrael prošao? To nije ništa kroz šta će mi da prođemo u ovom životu, razumem? To je ono, malo. Da, prošli su kroz sve i svašta, ropstvo i neropstvo i... Mislim, svako ko bi gledao, rekao bi, Izrael, kakav naci, Izrael, šta pričaš, oni su gotovi, razumem? A ne, ponovo, znaš, su sagradili svoju zemlju, došao je Mesija, umro na krstu, koja veruje biće spašen. Bog uradio nemoguće. Tako uradi u tvojom mom životu, pošto njegove obećanja se obistine. Drži se onoga što on kaže. Znaš, nema biti osoba koju ismevaš to što ti Bog kaže, to što vidiš u Bibliji. A to ne može, može, može u životu onog drugog. Ne može u tvom životu. Zašto obećanja koja su tu napisana nisu za drugu osobu, nego su baš za tebe i za mene. I Bog će da uradi to što je rekao. Ako je rekao da će da završi dela u nama, jel, do dana Isusa Hrista, kao što čitamo u Bibliji, to znači šta? Da će završi ono što je počeo nama. Znaš, da je veren, onaj koji je započeo da završi to delo, dok ne budemo pred Bogom. To je Božje obećanje. To je Biblija, znaš. Možeš da gradiš tvoju budućnost, počevši sa Božjim obećanjima. Da tako planiraš stvari u životu. Znaš da Bog će da obistini to što je rekao za tebe, to što je rekao za mene. I to je nevjerovatno. Ko može Boga da zaustavi? Kako kaže, hoće to, no, tako će da bude. Kako je dobro, Božje obećanja su dobra. I Bog ima dobre planove za tvoj i za moj život. I hvala Bogu. Uglavnom, znaš, pa znaš, gde je sad?
dom Judin, evo, gde je sada naš Davidova kuća? Samo 17 stih, samo na sinovima Izraelovim, koji življaku po gradovima Judinim, zacari se Roboam. Znači, Roboam je postao kraj nad Judinim plemenom. I car Roboam posla Adurama, koji bejaše nad Dankom, znači koji je skupljao novac. Išao da, znaš, čovjek koji skuplja za vodu, zvonite kući ili znaš, čovjek koji kiri u traju. Znaš, i onda nisi kući kao. A doći se ponovno, znaš, i nemoj zapobjeniš. Dolazi Aduram, Roboam šalje svog čovjeka, pošto je Roboam kralj, šalje ga, idi skupi takse iz svih 10 plemena i donese mi novac, nema priče. Kaže, ali ga sav Izrael zasu kamenjem. Znači, tu je kraj Aduram, mrzavi da budem, da sam taj, razumiješ, da idem da tražim novac, te pogibe. A car Roboam brže sede na kola, te pobeže u Jerusalem, znači shvatio da je ovo ozbiljna situacija, ovo nije igra, da stvarno Izrael se pobunio protiv njega i da neće njega za kralja i da, znaš, ne zanima ih njegov savjet što je čuo od njegovih dečaka s kojima se igra u pesku, da će da im zagočan život, nećeš, ovo je rat, razumeš. Tako da je pobegao Jerusalem u tvrd grad, tako otpade Izrael od doma Davidova do današnjega dana. To znači dok je, znači kako je pisana prva kraljevima, pisac piše ovo u tom stanju da je, znači ne, normalno, nije napisano po 400 godina, nego sada u nekoj bliskoj budućnosti ova knjiga, jel'a? Znači tako je do današnjega dana. I kad ču sav Izrael da se vratio Jeroboam, poslavši, dozvaše ga na skupštinu i postaviše ga za carem nad svim Izraelom. Ne prišta za domom Davidovim ni jedno pleme, osim samoga plemena Judina. Vidjet ćemo kasnije, u stvari 21. stihu, Roboam došao u Jerusalem, sazvao sav zbor Judin i pleme Benjaminova. Znači i Benjaminova pleme je došlo za njima. Uglavnom, ovde 20. stih i 21. stih, to je ta prelomna neka, neki prelomni stihovi gde, znači od nacije koja je bila jedna, se lome dva dela u sredini, dva plemena s jedne strane, 10 plemena s druge strane, i tako se bude sledi 400 godina. Nevjerovatno. Znači kako male stihove, kao 20. 21. istorijski, znaš, rat, haos, haos zbog pada jednog čovjeka. Jer razmišljam, kada Jeroboam, ime Jeroboam, to je čovjek koga je Bog pozvao preko tog proroka. Njegovo ime znači, u stvari bolje da kažem šta je ime Roboam, šta je ime Solomonovog sina. Ako prevedeš, to znači naroda je puno. Zanimljivo. Znači, Solomon je dao tom sinu ime naroda je puno. Ne znam, zbog kog razloga, mislim da je čudno ime, okej. Okay. Ono što je zanimljivo, ime čoveka koga je Bog pozvao da napravi haos, da uzme 10 plemena za sebe preko proroka, je Jeroboam, što znači narod će se svađati. Iako ranišam, mislim, ako pogledam ponovo, jesam ja to sanio i s vama tako? I tako je. Ne mogu da verujem. Ja sad ranišam malo, hoću sam malo da ranišam o Jeroboamu. Kad mu je Bog rekao pred proroka, bit ćeš kralj, baš onako, na šta je razmišljao, da je razmišljao, čovječ, ovaj prorok je pijan. Evo, skinuo se po cepu haljinu, dao mi 10. Daj to stvarno tako, razumeš. Otišao da proba, Solomon htio da ga ubije, pobegu u Egipat. I mogu da nisam u Egiptu razmišlja, pa nema šanse ovo 10, mislim, šta je ovo bilo? Možda hoće, možda neće, ne znam. Znaš, šta znam. Postane da bude kralj, Solomonov sin koji se zove Roboam. I ubedio sam sad i Roboam pošto radim, čekaj, kako je to? Ovo je skoro moj imenjak, znaš, sad mi, nama čudno kao dva imena, ono, ne znaš šta, Ivica i Marica, ali vreme to je čisto, ovo se zove, narod je puno, ovo se zove, narod će se posvađa. Ja znaš, čekaj, mene mora sam Bog pozvao na ovo. I ovde tamo i to se desi, znaš, postane kralj, zvanično i sve to, 20. stih, ali idemo dalje 21. stih, i onako, mogu da mislim,
jer moram više jedne, nemoj da vedem, desilo se. Znači, ja sam posebna osoba za ovo delo koje je Bog unapred odredio se desi. Bog me pozvao, Bog me stavio ovde i desilo se. Ja sam osoba, narod se postoji, iskrivljeno je sve, negativno svetlo je, ali jeste Božja ruka u tome. Kako god okreneš, Božja ruka jeste u tome, Božji poziv jeste u tome nad Jerobovim životom. I sada, sam hoću nešto da, znaš, hoću da malo stanemo ovde, da, znaš, da malo razmislimo. Ja sam ubeđen 100% da nije slučajno da se ovaj čovjek zove baš tako i da ga Bog pozove. Ja mislim da Bog mogu da pozva bilo koje, mogu da pozva osobu koja se zove Šama. Znaš, koja ime mu znači ljubičicu volim svaki dan da mirišem. Ne, mogu da pozove bilo koga. A ne, pozove čovjeka čije ime je kontra imenu kralja koja je iz druge strane. To je na jedan slučaj. Znaš, nije Ivica i Marica, ovaj, nego narod da je puno, ovaj zove narod će se svađati. I stvarno, tu je došlo da se puno naroda posvađalo i pocepalo se na sredini nacija. Onako, posebno osoba, posebno vremenu. I znaš šta? To je, jeste nakradno, izvrnuto, ali jeste Božja ruka u tome. Božja ruka je i u tvom životu na isti način. Ti si posebna osoba koju naš Bog zove za posebnu stvar koju hoće da uradi kroz tvoj život. Ja razmišljam, znači ja o meni razmišljam, pošto sam ja. Izvini, ja nisam ti, tako da ja razmišljam o meni. I vjerojatno ti razmišljaš o sebi isto, pošto ti, nisi ti neko drugi, jel? Ja često razmišljam i toliko, znači posljednje 2 godine, neke stvari su mi toliko jasnije. Često se pitamo, razumiješ, šta je Božja volja, zašto? Ja sam se lomio oko toga zašto sam se rodio u Subotici. Ja ne vidim logike, razumiješ, nikakve. U mom životu, najiskrenije, nema smisla. Znači, meni je, moja porodica nije u Subotici, razumiješ, ja sam završio u Subotici i šta, kako to ono se desi? Bože, to je neka greška u sistemu, razumiješ, nisam, kao šta? Ali ipak to jeste bio, sad meni jasno. Posle prošlo vreme, posle dosta vremena, jasno mi je da je to bio Boži plan da čujem evanđelje baš ovde. A ono što je zanimljivo u mom životu, ovo je sebično da zvuči, ali sebično je, mislim, i kada gledaš sa tvoje strane. Tako da sačekaj da ne misliš da, egoistično svinja. Uglavnom, a zvuči sebično. Znači, ja sam čuo prvi put evanđelje od jednog surfera iz Amerike, od Mike Harris, neko od vas seća, neko od vas ne zna ko je on, uglavnom. U vreme kad sam ja odrastao, hrišćanstvo u našoj zemlji je bilo dosta još pod šokom komunizma, znaš. Inako, ja, znaš, ne bih mogao da primim poruku od hrišćanina u tom vremenu, zato što, ja sam bežao tih takvih ljudi, znaš, ja nisam imao kontakt s njima. Kad sam vidio takvu osobu, odmah 35 sekundi sam bio na drugom kraju sveta. Nisam to shvatio, šta je to, znaš, to je neki fenomen bio za mene, nisam razumeo. Uglavnom, kad je došao Mike, ja klinac, tu sam u Subotici s mojim društvom, naš skater, vozim skirol, znaš, drugi nešto, što je to skirol, nije skirol, nego je skat, daska s točkovima, gledaj me, ti si izrod, razumiješ. Vidi igre badminton, vidi, to svi rade, vidi igre se lasteža, kakav skate, BMX bicikla, što tu radiš skačan, to je bicikli ko majmun, meni to je bilo, to mi je bio život, razumiješ, moje društvo je bilo u tome, mi skupimo i gledamo video, razumiješ, iz Kalifornije, Santa Monica, kako tam je jedna grupa skatera, Bones Brigade se zvali, sad su matori od mene, gledam, prave trikove, old school i gledam kao Tony Hawk, kako su dobri, kada odrastim hoću da budem ko oni. Ja u Subotici na kraju sve razmišljam o tome. Kalifornija mi je to mi je utopija bila, nisam ni znao šta je to. Gledam, 90. godina, Majmun plac, pogledam, kao bi neki ti dugač ko se govori evanđelje, Biblija, razmišljam, kao, šta je to? Posle pitan kao, šta ti, kao,
pa surf, kao ja skate, surf, kao moj ljubim ruker, ne, kao cenim ono, razumiješ, kao ono Meka, Kalifornija, surf, love, ono je kao evanđelje, znači je filozofija moje, uglavnom, čuo sam reči od osobe koja, znači to je, crniš sam kao, pa to sam ja, ne, mislim, ja sam osoba kao ono, samo, i ne crniš, šta je on došao u Suboticu? I sad, na, nisam to shvatio, ali pre godinu dana nešto, sam shvatio da je on došao zbog mene. Sad kažem da zvuči sebično, na, zvuči sebično, total, nije zbog mene, ali iz naš, gledajući u moj život i razmišljajući, naš, ne vidim da sam mogu da primim evanđelje od bilo koje druge osobe. Zašto drugi hrišćani su mislili da je svet imati bele košulje i tako ići ulicom. Znaš, ja te ljudi, kao, bela košulja, ja, to su dve dimenzije. Sad ja nosim košuljice, znaš, znaš, uža, ali gledam, znaš, ne mogu da spomenu, ovaj čovjek, gledam ga, znaš, no, ko snove, stoji tamo, gitar, nešto, priča, kao, ja da ovdje začujem sve što ima da kaže. Ja govorim, nisam oči Kalifornije, šta ima tamo, o, Meka, ko meni govori evanđelje, znam, ja filozofiram, meni govori evanđelje, gledam, tako sam prvi put čuo evanđelje, znači, hvala Bogu. Ja mišljam, je moguće da je Bog doveo njega, znaš, da bi dosegnuo mene, moguće. Zato kad ne zvuči sebično. Ali, pazi, to je jak, posmatram moj mali život, znaš, posmatram stvari koje se dešavaju u mom malom životu. Je, Bog je tu radio zbog mene. Zašto mene voli. Razumeš? E sad ono što da kažem, isto to je Bog radio za tebe. Možda ne vidiš sve detalje još. Ali čekaj još malo. Znaš, proći će vreme i vidjet ćeš čistiji, bolje tu Božju sliku kako se stvari odvijaju u tvojom životu, da si posebna osoba, da Bog hoće da radi posebno delo kroz tvoj život, da imaš posebno ime, kao što je Robom, ima posebno ime kontra Robomu, Bog ti je dao posebne stvari u tvojom životu, posebne želje, posebne, znaš, poseban plač za nekim stvarima, koje drugi hrišćani nema pored tebe, posebne vizije koje ti daje, ti si posebna osoba drugačija od druge osobe. Nemoj da menjaš to, nego, znaš, daj, čuj Božji poziv u tvojom životu i idi tamo da te Bog zove, radi to što te Bog zove da radiš. Znaš, ponovo, svetim na moju priču, znači, sebično zvuči totalno, kako sam ja ovo rekao, ali stvarno, znaš, ja mislim da mene Bog najviše voli na svetu. S jedne strane. S druge strane, znam da to je totalna glupo što sam rekao. I znam da Bog voli svakoga najviše na svetu. Isto kao što znam da Bog u mom životu radi posebno, da mene voli, tako isto voli i tebe. Tako isto kada On radi svoje delo, znaš, uzima tebe i pravi od tebe posebnu osobu i ti si posebna osoba i hoće tebe da, da koristi, znaš, hoće da se proslije kroz tvoj život na poseban način, znaš, kao što je pozvao Jerobom. Jerobom je dobio odrešene ruke da, ako hodeš sa mnom, ej, bit će super, tvoj, ojači tvoj život, bit će tvoja kuća jaka. Ako ne hodeš sa mnom, znaš, bit će svašta. Tako i u našem životu, ne? Znaš, da bude hodimo svim do kraja. A hoću samo da ti kažem da si posebna osoba. Ti si posebna osoba. Bog ima posebno deo za tvoj život. Ne znam šta je to, volio bih da znam. Volio bih da znam do kraja šta je Božje delo za moj život, ne znam. Ono što vidim da, no, Bog radi, kako prolazi vreme, kako je Jerobom sigurno shvatio da je ne mogu da berem. Ovo ne misli slučajno. Pa nije, što je Božji plan. Ti imaš poseban deo u istoriji čovečanstva. Nije to zanimljivo? Kada imaš u istoriji čovečanstva, mislim ono naš nešto. Ne, ti imaš poseban deo u istoriji čovečanstva, gde Bog hoće da uzme i hoće da uradi nešto, hoće da izvrši svoje planove kroz tebe. Znaš, nađi šta je to, znaš, nađi šta hoće da uradi kroz tebe. Idi i to, kad si otkrio, no, grčevito, idi za time i ne pušte. Znaš, traži njegovu volju. Ti si posebna osoba. Isto ko što osoba, dobro, znaš, iskrivljeno je ovo i znaš, on će da zezne, vidit ćemo danas stvari, nećemo stići, ali vidit ćemo sledeće nedelje da još u ovoj glavi će da zezne, znaš, ceo svoj život i Izrael. Ali posebno je, njegov poziv je poseban kao što je tvoj poziv poseban.
drugačiji si i nemoj da kopiraš drugu osobu, nego, znaš, uzmi, otkri zašto si drugačiji. Zašto sam ja izrao takav, kakav jesam? Zašto Bog ima nešto posebno, ne znam, kao što ima posebno u tvojom životu. Znači, ovo je Robom, s jedne strane Robom, s druge strane, kada je 21. stih, Robom došao u Jerusalem, sazva sav dom Judin i plemen Benjaminovo, znači oni su polako, znači oni će da budu zajedno sa Judom, Benjamin, i 180.000 odabranih vojnika da zavojšte, znači da napadnu na dom Izraelov, da povrate carstvo Roboamu, sinu Solomonovu. A dođe reč Bože Semeje, čovjeku Božemu, govoreći, kaže Roboamu, sinu Solomonovu, caru Judinu i svemu domu Judinu i Benjaminovu i ostalim narodu i reci, ovako veli Gospodin, ne idite i ne bijte se sa braćom svojom, sinovima Izraelovim. Vratite se svak svoje kuće, jer sam ja naredio tako da bude. I oni poslušaš reč Gospodinom i vratiše se, otidoš kao Gospodin reče. Znači, normalno, Robom kao kralj, kad je čuo da su ubili čovjeka koji je skupio takse, njegovog čovjeka, šta je uradio? Idemo se, borimo. Znači, skupio je gomilu ljudi, normalno, kola ima kod sebe i dalje vojnu silu koju ima njegov otac, tako da mogli napraviti Dar Mar u tih 10 plemena. Tamo je vojna sila kod Roboama. Idem da ih uništim sve. Ovo je rat. I Bog kaže, ne, nemoj će. Znači, kaže, nemoj da se boriš sa tvojom braćom. Znači, smiri se, nemoj ići tamo. I smiri se, nisu otišli. Ja mišljam, mi smo stiči kod Roboama, jel da? Brat, nešto ti uradi, hoće da mu vratiš nazad, odmah. Odmah se hvatamo za mač, znači, izvedimo ga iz korice, onako. Ja sam takav, na impuls je on kao, e, na šta će? I mi Bog kaže, ajde, nemoj, znači što je brat. Protiv brata se nemoj boriti. I na kraju gubiš ti. I onda uzmem, znaš, vratim mača, znaš, u ošacu nazad. Kao Roboam ovde, vidit ćemo da sledeće nedelje 25. stiga, pa nadalje, jer Roboam će još gore da radi, pun paranoje i želje da on bude u centru pažnje u Jerusalimu. Vidit ćemo, znači, to sledeće nedelje, uglavnom, tu ćemo stanemo. Samo da kažem, ne budi ko Roboam. Nemoj se boriti protiv braće. Ako uzmeš, uhvatiš za taj mač i odiš ga iz oštrice i vrati nazad. Vrati nazad i nemoj se boriti protiv brata i protiv sestre. Mislim, to je tvoj brat i tvoja sestra. Ja mislim da to ne razumijem potpuno. Ja ne razumijem, znaš, da sad mi smo tu svi braci i sestre. Koliko to može da znaš. Ali mislim da u raju će ne biti jasno. Ne? Da stvarno oni koji veruju Isusa imaju istog nebeskog oca i da mi jesmo jedno. Koja je glupost kad se braća i sestre bore, hrišćani su, apsolutno ne mogu biti Božoj volji, ne? Ni jedan. Ne, ja sam pravo to što, ja sam prvi to rekao, a on nije pravo što od nje, ne znam šta, ne, nije ni jedno pravo, razumiješ? Znači, čim se bore, automatski nisu pravo. Ako imaš tako nešto, ako imaš neki konflikt, molim te vrati mač u oštrice svoje i nemoj se boriti protiv brata i protiv sestre. Znači, što kaže, Efežani kaže, tad sam počeo na jednom pručavom Efežane, kaže da naš rat nije sa krvlju i sa mesom, jel da? Nije sa ljudima, nego sa tim duhovnim, znaš, demonima koji idu, hoće da zavade, da posvađaju braću i sestru, hoće da naprave neprijatelje. Kako njih da pobediš? Znaš, ne, mislim, tako što se ne boriš protiv brata i sestra, nego voliš, radiš ono što Bog govori. Znaš, pazi, tvoj neprijatelj nije osoba koja je tamo, koja te nervira. Čak i ako nije hrišćanin, naš neprijatelj je mnogo veći. Znaš, pazi, stavi nazad taj mač i nemoj se boriti. Kao što bih rekao Robomu, nemoj se boriti protiv braća. To su vaša braća. I gotovo. I nisu. Ali, normalno, to nije kraj. Ovi sledeći 400 godina bit će svašta Izraela. Uglavnom, ajde se molimo za kraj. I Bože, sam hvala ti na tvoju reči, Bože, hvala ti što
možemo imaš poseben plan za naš život. Dobar, hvala ti stvarno kako vreme prolazi, kako hodimo sa tom, onako jasne mi, vidimo jasne neke stvari, Bože. Stvarno vidimo kako si stvoritelj, Bože, kako si počeo da praviš taj goblen i već polako vidimo neke konture, vidimo stvari kako se dešava i polako počnemo da vidimo bolje celu sliku, Bože. Samo nevjerovatno tvoje delo. Bože, kako je nevjerovatno šta ti možeš da uvidiš od osobe koja predaje tebi život, Bože. Mi smo predali naš život tebi. Ti imaš poseban plan za nas, posebno delo, Bože. Da li hodamo u tome, ne u našim planima, ne u našim željama, Bože, u našim vizijama, nego u tvojoj volji, Isuse. Tamo jeste tvoj odmor, Bože, kad smo u tvojoj volji. Vrat, molim svaku osobu večer, ti pokaži tvoju volju. Bože, ako ima oni koji razmišljaju šta je tvoj plan i da nećeš i sumnjaju tvoje obećanje, Bože, ti ojačaj to srce, Bože, tvojim duhom ti osveži, da što tvoja reč stoji. Mi nećemo stojati, zemlja neće stojati, tvoja reč stoji, Bože. Daj da mi gradimo naš život na tvojim rečima koje stoje. Bože, hvala na tvoju venus u našem životu, što ti činiš to što si rekao, Bože. I se hvala na milosti. Hvala ti što imamo novo život u tebi. Hvala ti tvoje ime, Isuse. Amen.